Dobar dan. Dobar dan. Kad ste vi promenili pol? Pa, ima jedno. 2005. Možete prijetiti što to znači? Pa eto, lepo pila sam hormone, dobila sam sise. A posle osekli su mi i napravili. A kako ste vi promenili pol? Ja nisam ni menjala. A čekaj, vi ste muško. Ja sam muško, da. Ali imate penis. A ste vi rodili vaginu? Jesu mi osekli napravim vaginu. Sad mogu da rodim. Ali osjećate kad ulazi, osjećate? Osjećam. A komšija, lepa kafa, ja piju gorko, vi? Da, ovo je dom kafa. Pa ne volim dom, ja volim ono, to ću. Pa šta ćemo još da pričamo komšije? Jel imate vi devojku? Imam. Pa je spavate sa njom? Aha. Imam lepo. Ja sam žensko. Bože, oprosti. Ali imate devojku. Imam Ste devojku. lesbača? Ja imam devojku, mnogo lepe, zgodna. A kako se zove, na primjer, možete mi objasniti? Pa zove se Mina. A kako se zove baša? Pa ja ne, ti si muška. A ti si kao lesbejka. Ja sam žensko. Pa eto, ja ne mogu s muškim, ja volim devojčice. Ja, ali ližete pičku. Jer... Mi se ljubimo i ona mene liže, ja njoj. I da mu bude lepo. A ližete sise? I sise. Tako jedna druga, znate kako nam je lepo, mnogo lepo. A veštačku karu nabijate? Kupimo veštački penis. Jel da je lepo? Aj sad vi pričajte. Imate vi devojku? Devojku? Imam. Pa spavate sa njom? Spavam. Imate odnose? Imam seksualno. Stvarno? Ne stavljate vaš penis u njenu vaginu? Stavljam. Bude vam lepo. Bude. A šta ako ste ne trudna? Neće. Izabrano za vreme. A ja i ona tako radimo. Bolje nam je tako. Šta da liže se da je rešišemo, nego da ostanem trudna. Oj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, hoće srce da iskoči. Više volim tebe mladu, nek Beograda mi dadu. Joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj, oči, hoće srce da iskoči. Osjećam. Hoće
da svi. Komšinica, ako se popije tu kafu.